Bog šefe, jel ide? Ide, da. Ja to mogu čuti. Ne more niko. O, bome velike, to kom iPad. 25 metri godišnje ja donesem. To je kom iPad. Sve na leđima. Da, sve. Evo, 52 godine. To treba stvarno moći. 52 godine sam, ma kakvi. Nijedan mladić od 25 godine ne može to raditi što ja radim. Sve kakva da se gubija. Ma kakvi. Svaka čast. Ne mora čovjek biti 100 kila da bi to mogao nositi. A to treba puno kondicije. Treba imati tehniku. Kad sam ja to počeo raditi, znači, početka, tamo tu na putu kada je bilo onih blogova, jo, ja sam se sve počeo. Prije do 10 godina, 10 godina, tako sam počeo raditi. I ne mogu sad to stati. Naviko i gotovo. Moraj pila biti oštra. I sve s pilom tako, ručno. Da. A ja nađem, znate, u Ašaru koji su dobri, koje kvalitete jako dobri. Da, da, da. Jedan mi iz Austrije dono cigan i veli on meni, znate, taj list. Kaže da 100 metri, to nije istina, jel te? Laže on. Ma kakvi 100 metri, nema šanse. Ne, ne. Ne, ne. To ni jedan ne može 100 metri, pa ne more motorka. A znate koliko mogu ja tako, sa, kako je dobar list, 8 metara. Mislim na metar, ono odlično. Da, da, da. Nema smisla. Pa dosta, pa 20 kuna košta. Pa tu vredi više, ma pa dobro, ali to je sve pravo drvo, šta je to, to je grab, jel? Da. Pa da. Ja samo tvrdo drvo. Ja vrba i topole ne. Da, da, da. Treba to nositi. Pa da, ono da. Da, da, da. Da, da ima tri, najmanje. Ima, ima. Da ja znam. Ima i to. I gledam put i po oranju i po zlatu i ovo svašta. Ja! Gledam brdo samo. Boga mi gadno. Nekada,